pozdrav svima, dobrodošli u Savac velika kanala, ja se zovem Sava. I danas ćemo da igramo Kit PvP na Fullcraft serveru. Link ću staviti u opisu i sada ćemo baciti neku teksturu, to sam zaboravio. Bacit ćemo... Pa ajde, ovo idem sam Fightful Venom. And Venom Bevetic Imbor. Ne znam zašto sam to rekao, pa hajmo, igrat ćemo 1 vs 1. Možda i... ne, ovdje ćemo igrati FI. I pozdravit ću mog druga, ali Maestro Game, Maestro Game. Smanjim čankove. Evo ga! Ti si menjak moj! Ne znam zašto mi je ovoliko laga. Nisam ga ni pipnuo. Nisam ga ni pipnuo. I ubio me za 20 sekundi. Za 20 sekundi. Taka laka laka! Bežite! I snimat ću možda sa Aleksandrom. I pozdrav za njega. Ali nikako ne vreme da nam se namesti. Zato što ja idem ujutru, a on ide popodne. To je isto on rekao, malo pre sam odgledao njegov klip. Napisao sam mu, on je napisao u komentara, ovo je tek početak, a ja sam napisao, o da, tek početak. Ali, okej, mi smo drugovi, pa zato da ne smo drugovi, kad bi mu bio bolji Imam lepe vesti, Muđa je prešao 100.000 subscribera. I to je za njega fascinantno. I tako to, Akiša, what the fuck, critical. Ali ga killa. Ali ću te killat. Killao sam ga. Kako mi se nisu napunili srčići. Critical. Koji critical i kasno mi kill? Ne, odakle? Jedan kill. U ovoj epizodi ćemo samo da se dosađujemo. Uključio sam Audacity. Ne, šta će mi to? Ne, film. Uključio sam Audacity. To je program za snimanje. U stvari, ne za snimanje, nego za poboljšavanje zvuka. Dok se nešto igra. Begaj be! What the fuck, ja ga ne vidim! Ja ne vidim mapu. O da. I ne znam zašto ne snimam survival games. Evo ga Hunger Games, kako god, evo ga na srpskom gladne igre. To sam bez veze rekao. Ko me killa? Nemojte me killat! Kilaura, imam srce i pol. Srce i pol! A mislite da me je strah vas? Surfer Quadra Kill. Ne znam. I ja se nadam, kao što sam malo prospomenuo da je Muđa prešao 100.000, ja se nadam da će barem da dođemo do 50.000, ako ne do 100.000. Pa, nadam se. Mogu nešto da craftam? Mogu, vjerojatno ne mogu. U stvari to se može craftati. Nešto. Lag. This is frame drop. Što sam ja... Zašto sam se ja ovdje papeo? Igrat ćemo Minecraft mape, Minecraft Adventure mod.
Ali bez modova, pošto mi nijedan mod ne radi. She did. Ja bre. Smo Englezi. You die. Akiša. I brate. It's a feature. Savo. Ma nešto tražim. Da vidim. Da li je to neki moj drug? Bože od mene. O, za malo. Možda dođe vam. Još 2-3 minuta ćemo igrati ovo i to bi bilo sve za ovu ep. Ne znam zašto me ovoliko laguje, ne mogu da se PvP-am normalno. Ako neko zna šta je to PvP. Sad sam postavio najglupe pitanje. A kako sam te zveknuo? Dečko, beganje nema u deka. Na taku... No mi laga, ne mogu da se fajtam. O! Živ sam. Sad će mi se imamo apsorciju. I nema više ništa. Hej! Jel se dečko zajebo? U stvari nije se zajebo. I luk skida isto kao Diamond Sword, ali Diamond Sword je malo jači. Kad je čovjek nema armora, vi ga udarite samo 2 po Diamond Swordom. A kad treba sa luka, treba 3 put. Come on. I slobodno pišite u komentarima zašto ne ide Minecraft preživljavanje. Pa... snimit ću taj klip, pa će vidite. U stvari neću ga snimiti, nego ću vam objasniti. I pišite pitanja. U stvari, zašto da pišete pitanja? Kad nam je ovo 3. klip na mom kanalu. I... ne znam zašto. Glup sam. Okej. Dojdi vamo! What the fuck you? What the fuck you? Udaraš iza leđa. Živ sam. I pozdravio sam. Ovdje kao može da se izađe. Kad sam bio kod tog mog drugara. Isto sam se zajebao. Ovdje kao može da se izađe. Eno ga. What the fuck? Oh. Evo, pogledajte šta ima ovdje. A dole je super ravno. Nego zbog čankova, evo sad ću da povećam čankove pa ćete vidjeti. Ajde! A nije ovo mjesto. I radit ćemo naravno Minecraft challenge. Minecraft challenge. Ne znam zašto igram sad u F5. Kao neka budala. Parkour F5. Ajde, učite se. Možda na mnogo. Neće. A kad sam bio kod druga radilo. 4 čanka. Ajmo spor miš. Sada nešto, telefon zvoni. Ne znam, tata. Ja da se ja snimam epizod, tata.
Nemojte! A mislim da ću ovdje završiti epizodu, pošto... Da. I... Pukla je konekcija. Nemoj da me zezaš. Sad sam ušao negdje gdje ne treba. A nisam htio ovako da završim epizodu. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Vidimo se sljedeće. Ovo je bila jedna epizoda Minecraft Kid PvP-a. Snimat ćemo još ovoga. I vidimo se sljedeće. Pozdrav. I pozdrav za Acu. Pozdrav Aco, ako si gledao ovo, izvinite, nešto sam služio. Ako je neko gledao, ako vam se svidjelo, kliknite, postavite like, share, subscribe, ponovno bi srčalo. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav.